RTS-u je bio direktan prenos tog Mastersa na kojem je tvoja ekipa osvojila prvo mesto, faktički prvo mesto na svetu, pa nismo čuli tvoju viziju o tome. Pa da, to je finalni turnir koji je održan nakon 7 Mastersa i gde su 12 najjačih ekipa na svetu učestvovali. Mi smo tamo imali izuzetno težak put do samog vrha, gde smo imali jednu najtežih grupa. Posle toga smo morali pobediti ekipu Ljubljane koja je aktualni bila do tada svetski šampion. U polufinalu smo išli u Letonije koja je evropski prvak i u finalu protiv svetskih prvaka s ekipe Novog Sada. Utisci su fenomenalni, postati prvak sveta u bilo čemu je velika čast i ima veliku težinu, kamoli u jednom basketu gde koji se u svakom gradu igra, u svakom gradu postoji teren i tako da ja se presrećam i želim samo tu pozitivnu energiju i sve to da prenesem ovde i u Pirot i da pomognem svoje ekipi da igramo što bolje. To je ekipa Zemuna, koji je još igrao s tobom, odakle mi zajedno? Ekipa Zemuna, Marko Dugošija, Nikola Vuković i Bogdan Dragović. Mi smo zajedno igrali u ekipi Zemuna i odatle je to naše prijateljstvo i poznanstvo i jednostavno taj sklop gde smo mi sastavili jedan tim, ali pravim rečima tim, gde svako zna šta treba da radi i pravi smo drugari i dajemo sve od sebe i odatle mi crpimo sve to. Igrali ste u dugačkim rukavima, malo pre si mi rekao da je bilo samo plus 3. Da, izuzetno je hladno bilo, napolju se igra, 3 stepena je bilo vetar, tako da je jedni, da kažem, ne tako sjajni uslovi za igru. Ali dobro, kada se pobedi, posle sve to pada u vodu i nastavljaš dalje. Čestitam je ovom svetskog prvaka. Hvala puno.